Veliki broj naših sugrađana i sugrađanki imali su priliku da probaju i prisustvuju pravljenju tradicionalne poslastice, četenije, pre svega zahvaljujući sećanju domaćica koje, uprkos minulom vremenu, recept još uvek dobro pamte. 2 kila šećera, pola litra vode i 2 libura u to. I to se kuha sve dokle ne dobije boju karamele. Kad dobije boju karamele, u tepsiju se sipa ulje i ta se smesa stavlja na tepsiju. Iznese se vani, onda svi namažemo ruke sa uljem i to podižemo na ruke. Od te smese pravimo jedan kajš, okrugli kajš. Ide što duži, onda se taj kajš sastavi, pa se pravi, osmice se prave i kad se dobije halka jedna, to se ponovo razvlači. I što više ti halki i osmica se napravi, četenija će biti uspešnija. Sipa se brašno na tepsiji i na to brašno se stavlja halka ona od šećera. 5-6 žena stanu oko stola i uz pesmu masu od ušpinovanog šećera mese sa prethodno ispečenim brašnom, sve dok masa ne postane potpuno končasta, nakon čega se seče i deli prisutnima. Ukus četenije je mnoge vratio u neka davno minula vremena. Pravili smo četeniju, to nam je bila sreća, uživanje, druženje. Po celu noć, mislite da smo se svađali ili nešto, svaka je imala svoj posao, šta će da odradi, neko da radi sa brašnom, neko da donese šećer, neko šerpu, neko da pere, neko, jako vode nije bilo, sve je bilo na poljunu, sve, ali to je toliko divno bilo druženje da se to ne može nikad zaboraviti. Cilj manifestacije je da se sačuvaju od zaborava jela tradicionalne kuhinje i običaj Bošnjaka. Kada sam radio ovaj projekat koji je podržalo Ministarstvo kulture, a koji se zove Specifičnosti kulture Bošnjaka i njihov uticaj na savremene trendove u ovoj oblasti, četenijem je došla kao, da kažem, jedan light motiv te izuzetno stare tradicije i zaista sam impresioniran brojem ljudi koji su došli da vide, koji se odazvali i koji su svemu ovome učestvovali. Najviše, naravno, ništa ne bih mogao bez vrednih domaćica, hanuma, kako hoćete, gospođi, koje su učestvovala i vidjeli ste u izradi same četenije. Osim u specifičnom ukusu četenije, prisutni u Prijepoljskom muzeju uživali su u sevdalinkama i nastupu kulturno-umetničkog ansambla Doma kulture.